U šumi je živela mala veverica po imenu Valtarija. Bila je sićušna i slatka, sa smeđim krznom koje je blistalo na suncu. Oči su joj bile ogromne i boje neba, sijale su kao dve zvezde. Bila je ljubazna i mudra, a sve životinje u šumi su je volele. Valtarija je imala mnogo prijatelja. Njen najbolji prijatelj bio je Rudi, ogroman medved koji je bio ljubazan i brižan, uprkos svojoj ogromnoj veličini. Rudi je imao velike šape i ogroman nos i često je mirisao na med, jer je voleo da ga jede. Živeli su u magičnoj šumi. Drveće je bilo toliko visoko da se činilo da dodiruje nebo, a lišće im je bilo tako svetlo i šareno da je izgledalo kao sunce. Cveće je bilo tako mirisno i lepo da si se mogao izgubiti u njihovim mirisima. Ali život u šumi nije uvek bio bezbedan. Neke životinje su bile okrutne i želele su da naude drugima. Jednog dana, kada su Valtarija i Rudi šetali šumom, čuli su vapaje za pomoć. Pritrčali su u pomoć i videli nekoliko životinja kako jure malog miša. Šta se dešava ovde, upita Valtarija. Ove zle životinje žele da uzmu slatkiše ovog jadnog miša, odgovorio je Rudi. Ali bombon pripada njoj. Ne mogu joj ga tek tako oduzeti, protestovao je Valtarija. Valtarija i Rudi su brzo pritrčali u pomoć malom mišu i zaštitili je od napadača. Shvatili su da je malom mišu potrebna njihova pomoć i zaštita. Ove životinje su bile toliko zle da smo se plašili za vašu bezbednost, rekao je Rudi grleći miša. Hvala obojici. Tako sam vam zahvalan na pomoći, rekao je miš, gledajući Valtariju i Rudija sa zahvalnošću. Prijatelji treba da pomažu jedni drugima i da štite jedni druge, rekao je Valtarija. To je istina, Valtarija. A mi ćemo uvek pomoći i zaštititi tebe i sve naše prijatelje, odgovorio je Rudi. Hvala ti, Rudi, znam da uvek mogu da računam na tebe, odgovorila je Valtarija smešeći se. Svi su zajedno otišli kući, srećni i zahvalni na prijateljstvu i zaštiti. Slatkiš koji joj je dala majka miša ostao je malom mišu, a ona se toliko obradovala što ga podle životinje nisu oduzele. I tako su Valtarija, Rudi i mali miš postali još bliži prijatelji, shvatajući da prijatelji uvek treba da pomažu i štite jedni druge.